predivan grad, predivni ljudi, ali ono asocijacija mi je da govori srpski, da te ceo Beč razume otprilike. Danas sam nekoliko puta pokušavala da komuniciram na engleskom, apsolutno sam svaki put naišla na nekog našeg čoveka. Moj tata, to je bilo jako hrabro tih 81. godište, kada je on dao meni ime Sloboda, po Slobodi Trajković, ona je bila verenica Ivelole Ribara, revolucionarka, on revolucionar, istradala je celu porodicu. Zapravo, on je inspirisan tom ljubavnom pričom, koja je nesrećna ljubavna priča, jer su jel njega ubili, a pre toga su ubili nju i celu njenu porodicu u banjici u gasnoj komori, ali zašto, to je poenta, zato što ona nije želela da oda položaj svog verenika. Ne znam gde su te žene danas nestale, gde smo nestale. Ona je rizikovala celu svoju porodicu, najugledniju beogradsku farmaceutsku porodicu, i svi su bili ugušeni u gasnoj komori zato što ona nije želela da oda položaj svog verenika, jer je znala šta ga čeka. I samo par meseci kasnije su ga, jel, našli. Da, ja imam neku teoriju da je ta nepravda, sad neko zove, jel, Božija, neko kaže univerzum, neko kako god želi, u svakom slučaju je bar delimično ispravljena da, evo, mi sad pričamo o njoj i nekako čini mi se da kroz ovaj moj život, koliko on bude trajao, i ona je još malo živela, a uz to je puno, puno devojčica dobilo ime Sloboda sada zbog mene. Nadam se će se jednog dana raspitati po kome sam ja dobila ime i na taj način će, eto, ta Sloboda Trajković, velika Sloboda Trajković, nastaviti nekako da živi. Isključivo po tati, pa kako, to je definitivno, mislim, ne znam da li je nasledno, ali pretpostavljam da je nasledno. A iako, mislim, moj tata je bio jako dobar i darovit glumac, ali sticam okolnosti, tada je bilo sve jedno, da li ti živiš u Leskovcu ili živiš u Novom Sadu. Nikad nije bilo isto da živiš i u Beogradu, ali nekako mu je bilo dobro za porodicu i on je bio upravnik pozorišta u Leskovcu, tako da vrlo je bilo sve logično da ću ja krenuti tim putem kao i moja mlađa sestra. Ja sam više vremena provela u pozorištu i u pozorišnom bifeu i u fundusima nego, ne znam, ne mogu da kažem na igralištu, bila sam i na igralištu, ali kao što bi danas deca bila u igraonicama, moja deca, na primjer, iako su deca glumaca, ne zalaze po fundusima, vole pozorište, vole scenu kad se završi predstava da dođu da malo vide kako sve to sad tamo iza izgleda, ali u suštini za sad ih to ne interesuje. Ali mene je uvek taj miris pozorišta, to posle predstave, da izađem na scenu, da vidim, da budem dole, da se čuvaju kostimi, scenografija, rekvizita. To je meni bila najlepša igraonica na svijetu. Koristi mi puno. Ja sam mogla da igram u mjuziklu Chicago. Tu sam puno igrala. To je, odigrala sam 300 predstava. Znam da sviram, kad je društvo tu, mogu da pevam. Mislim, lepo je to kada ste muzički obrazovani. Mislim da je to jako važno da... Mislim, to je i naučno dokazano, ne sad da ne pametujem, ali da prosto sinapse u mozgu drugačije se formiraju kada u ranoj mladosti slušate, recimo, klasiku, a drugačije kad slušate neku drugu muziku. Vrlo su se mladi autori poigravali žanrovski, tako da je malo bilo, kako kažem, romantičnih momenata, a više tog negde crnog humora i drame. Vidimo jedan odnos dvoje ljudi iza kamera, kada se pogase reflektori, kada utihnu svi glasovi okolo, unutar svoje filmske porodice, pošto smo mi zaista kao porodice i nikada ne prestajemo da radimo, i naš mozak ne prestaje uvek, i šta ćemo dalje, i kad posla aplauza i svega. E, ovde sada prisustujemo u jednoj situaciji, uslovno rečeno, mogućeg raspada tog odnosa, tog para koga
narod obožava i od kojih, ako ništa drugo, producenti žive i tako dalje. Tako da tu odjednom se stvara jedna surova priča, uslovno rečeno surova, ali protkana stvarno jednim finim humorom. Ja stvarno moram da priznam da sam ja pročitala te komentare, ali ja stvarno mislim da su to ljudi koji baš retko zalaze u pozorište, još ređe gledaju film i seriju, tako da to stvarno malo ne mogu da komentarišem, jer nekako ne znam ni šta bih rekla na to, da ne budem jako gruba.